Evo kako uz pomoć belanceta da proverite kvalitet praška za veš. Asortiman deterdženata za pranje veša je ogroman, ponekad nije lako odrediti njihov kvalitet. Neki deterdženti uklanjaju mrlje, ali ostavljaju trag na tamnim stvarima, drugi manje agresivni koji su namenjeni za šareni veš više osvežavaju garderobu, ali ne odstranjuju uvek nečistoću. Često smo u potrazi za deterdžentom koji bi zadovoljio sve naše zahteve. Zbog toga često kupujemo različite, testiramo ih, menjamo, pa nismo uvek zadovoljni. Ali postoji jedan trik, to jest jednostavan način da se utvrdi kvalitet deterdženta. Da biste utvrdili kvalitet deterdženta, uradite sledeće. Rastvorite u jednoj široj čaši jednu kafenu kašiku deterdženta i zatim u ovaj rastvor stavite komadić belanca tvrdo kuvanog jajeta. Ako je nakon 24 časa belance ostalo netaknuto, ovaj deterdžent je niskog kvaliteta. Ako je belance postalo mekše i ako se čak počne rastvarati, ovaj deterdžent odgovara za pranje šarene odeće ili manje zaprljane odeće. Ali ako se belance rastvorilo u potpunosti, takav deterdžent idealno odgovara za pranje belog i jako zaprljanog veša. Ako vam je video bio zanimljiv i koristan, lajkujte ga, podelite ga, a moj kanal pratite. Hvala na pažnji.